Za teške situacije vama trebaju laka rešenja. Ovo dobro zapamtite. Dobrodošli nazad, dragi gledaoci. Današnji video je namenjen svim onima koji se bore sa teškom životnom situacijom. Moje ime je Svetlana Novak i danas ću vam pomoći da otkrijete ključne strategije za suočavanje sa nemilim izazovima. Da li se ikada pitate kako ljudi uspevaju da se izbore sa najtežim trenucima u životu? Upravo ću vam otkriti tajnu koja će vam otvoriti vrata ka sposobnosti da se suočite sa bilo kojom dolazećom situacijom, a onda ćete naučiti da takve situacije koje vam mogu narušiti zdravlje, psihu i opšte život, da se to više nikada u vašem životu ne dešava. Suočavanje sa teškom životnom situacijom može biti izuzetno emotivno iscrpljujuće. Ali znajte da je upravo to trenutak kada se snaga najviše razvija, a i vaša svest. U narednih nekoliko minuta naučit ćete kako da pronađete tu snagu unutar sebe i krenete napred. Oporavak je moguć čak i kada se čini da su svi putevi zatvoreni. U ovoj prezentaciji objasnit ću vam korake koje možete preduzeti kako biste ponovo izgradili svoj život, pronašli sreću i postali jači nego pre. Možete očekivati praktične savete i tehnike koje će vam pomoći da promenite svoj pogled na teške situacije. Upustit ćemo se u dubinu emocionalnog procesa i naučiti kako se suočiti sa emocijama koje prate ove trenutke. Razgovarat ćemo o pronalaženju unutarnje snage, izgradnji otpornosti i putevima ka oporavku. Ponekad najteže bitke vodimo sami sa sobom. Naučite kako da postanete svoj najbolji saveznik u krizi, a potom da više nikada nemate ni jednu tešku situaciju, već da izađete na put samo pozitivnih dešavanja. Na kraju ovog videa imat ćete saznanje i veštine koje će vam pomoći da se suočite sa bilo kojom teškom životnom situacijom sa sigurnošću i hrabrošću. Dakle, radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja i naša današnja tema je kako se nositi sa teškom životnom situacijom. Započnemo sa osnovnim pitanjem. Šta čini životnu situaciju teškom? Da li je to gubitak, izdaja, neuspeh ili nešto drugo? Razumevanje prirode izazova je prvi korak ka pronalaženju rešenja. Svaka teška situacija sa sobom nosi jedinstven skup problema, ali i prilika za rast i razvoj. Ako se vama stalno ponavljaju jedne te iste životne situacije, to znači da vaša svest već trpi određenu težinu od nagomilanih događaja istog tipa. Znači, odmah uzmite liniju života, imate klip ovde na našem YouTube kanalu, zove se Linija života i uradite skidanje i tih ponavljajućih teških situacija iz prošlosti, jer se one stalno prebacuju u budućnosti, iznova se ponavljaju. Uradite skidanje i tih teških situacija, nekih drugih nevolja, briga, onoga negativnog, sve što ste doživeli nekada u prošlosti i što može da se ponovi u budućnosti, jer svaki događaj koji se jednom desio hoće opet da se ponovi, hoće da se reprodukuje. Dakle, kad se problemi gomilaju, onda čovek ima tešku svest, nestrukturiranu, i onda mu se svaki problem čini 10 puta teži, a primetila sam kod nekih ljudi je problem i 100 puta teži. I kad mi priča o svom problemu, ja odmah vidim rešenje, a njemu je taj problem toliko veliki kao da su to Nijagarini vodopadi, a u stvari sve je toliko lako. Znači, teška svest proizvodi i teško razumevanje problema. Zato treba da se radi na strukturizaciji svesti. Kod Grabovoja imate seminari koji se tiču samo strukturizacije svesti i to jeste najteži deo učenja kod doktora Grabovoja, ali se debelo isplati. Da se prođe ta obuka od 21 seminar i onda ćete videti da dobijete laku svest, odnosno svest koja može sve da rešava jako brzo. Da vidimo korake.
Koji su to koraci? Razumevanje emotivnog procesa. Suočavanje sa teškoćama često vodi kroz različite faze emocionalnog procesa, od šoka i poricanja, preko besa i pregovaranja, do prihvatanja i konačnog oporavka. Ovako su nas učili pre. Važno je prepoznati i dozvoliti sebi da prođete kroz ove faze, jer svaka od njih služi svrsi u procesu isceljenja. Međutim, sada to nije neophodno. Molim vas, ovo upamtite. Sada postoji brži put. Znači, nije uopšte potrebno da vi prolazite mesecima i godinama kroz neke procese da bi sebe iscelili, a onda sve vreme patite. Dakle, sad postoji brži put. Emocija je informacija, sa informacijom se upravlja i odmah se vrši transformacija u pozitivno. Ovo je najbrži mogući put koji nam je dato od Boga preko tehnologija nove svesti i doktora Grabovoja. Kada su pitali doktora Grabovoja u jednom seminaru strukturizacije svesti, pitali su ga, eto šta da radim sa emocijom, imam teške emocije povodom toga i toga, i Grabovoj je rekao da je emocija informacija, kao i svaka druga informacija. I vi sa informacijom upravljate na lak način. Uzmete bilo koju tehnologiju i upravljate. Ja ću vam dati one najlakše, jer kao što sam vam rekla, za teške životne situacije nama trebaju laka rešenja. Nikako ne možemo na teške životne situacije primjenjivati teška i komplikovana rešenja, jer to nam onda otežava i postojanje, otežava nam da budemo zdravi i psihički i fizički, otežava nam da se radujemo životu. Dalje, pronalaženje snage u veri. Verovanje u Boga pruža utehu, smisao, ljubav i rešenja. Vaša vera može biti sidro koje vas drži usidranim kada se čini da vas životne oluja odvlače. Pronalaženje snage u komunikaciji sa svojom dušom i jedinim Bogom je ključno u pronalaženju unutrašnjeg mira. Pa ćemo reći opet, po ko zna koji put, dok to svi ne upamtimo, da je vera sveto trojstvo, vera u Boga, vera u sebe i vera u svoje potpune rezultate. To daje snagu čoveku. Ako vama je jedna vera od ove tri fali, obraćate se Bogu preko 11981 i molite da vam strukturira svest, da vam da znanja, da vam pokaže put, da vam da praktične tehnologije koje treba da radite da biste sebe iscelili. Dakle, da bi verovali u sebe i u svoje rezultate. Mi svi verujemo u Boga. Mi na ovom kanalu, svi koji radimo na sebi, itekako verujemo u Boga duboko. Onda sledeći korak, komunikacija sa svojom dušom. Često zanemarujemo glas naše duše koja stalno nudi odgovore i smernice i u tišini i u buci. Posvetite vreme na razgovoru sa svojom dušom. Tehnologije imate na ovom YouTube kanalu. Na taj način možete otkriti ne samo izvore svoje snage, već i jasnoću i smisao svojih iskustava. A u vašoj duši se nalaze sva znanja ovog sveta. Prema tome, isplati se imati stalnu komunikaciju sa svojom dušom i uvek dobijati ispravne rešenja. Dalje imate tehnike za izgradnju otpornosti. Neko će vam reći ili ćete pročitati da naša zvanična nauka kaže da otpornost nije nešto sa čim se rađamo. Međutim, to nije tačno. Mi se rađamo bukvalno sa uspehom koji je Bog ugradio u svakog čoveka. Imamo sve alate i sva znanja da budemo otporni na bilo koju situaciju. Znači, otpornost jeste nešto s čim se rađamo, ali naravno to se i gradi i nadograđuje se. Otpornost znači sposobnost da se suočimo sa izazovima i da iz njih izađemo jači. Naučit ćemo kako da razvijamo mentalnu i emocionalnu otpornost kroz vežbe samosvesti, postavljanje zdravih granica, negovanje pozitivnih misli i opet ponovit ću vere u sveto trojstvo, vere u Boga, vera u sebe i vera u svoje 100% rezultate. I ovo treba bukvalno da znamo u pola dana, u pola noći, da je uspeh Bog ugradio u sve nas. Znači, Bog ni u šta na ovom svetu nije ugradio neuspeh. Ni u čoveka, ni u biljku, ni u životinju, ni u kamen,
Ni u vodu, ni u vazduh, ni u zemlju. U sve je ugradio uspeh. I dalje, pronalaženje podrške u zajednici. Vi nikada niste sami. Okruženje koje vas podržava, bilo da su to prijatelji, porodica ili recimo naša škola sreće, možete imati ogroman uticaj na vaš oporavak. Naučit ćemo vas kako da prepoznate i tražite podršku kada vam je potrebna i kako da je prihvatite s radošću. Jer neko kada i dobije podršku, on to prihvata sa sramom i krivicom. Znači, ovdje imamo sasvim drugi pristup, da kada pomažemo jedni drugima, da se silno radujemo. U našoj školi sreće su oni koji su prošli obuke kod mene, dakle prošli su više od 8 seminara, to je neka moja osnova da bi vas priključila školi sreće, jer onda nema zapitkivanja kako se radi ovo, kako se radi ono, znači kogod ima problem samo se kaže radi se za tu i tu osobu, radimo narednih 10 minuta ili pola sata, molim vas uključite se svi i krećemo da radimo za tu osobu. Nema tu više da se objašnjava šta se radi, kako se radi, zbog čega se radi. Znači u školi sreće su svi obučeni. Zbog toga vam i kažem dođite na obuke, naročito obuke gde ima puno seminara u paketu, prođite tu jednu obuku ili dve, dođite u školu sreće i počinjete da živite daleko, daleko lakše i da se radujete svemu i trajno izlazite iz svih teških situacija. Hajdete još jednom da ponovimo. U duši postoje svi događaji. Svaki zadatak ili problem sadrži u sebi rešenje. Znači vi sad možda imate evo neku tešku situaciju, ne vidite rešenje, a u vašoj duši rešenje postoji. I šta vi sad kažete vašoj duši? Molim te daj mi rešenje, ne znam kako da rešim ovu situaciju. Duša daje rešenje preko duha, duh prenosi u svest, odnosno u deo svesti koji se zove logika. I logika može da kaže, ovo je super, odmah primenjujem i vrši materializaciju. Ali ako svest nije strukturirana po znanjima Boga, logika će da kaže, ovo je suviše lako, pa gde ja mogu sad samim ovako da rešim ovaj problem. Ovo je baš lako. Jer logika traži u nestrukturiranoj svesti traži teška rešenja. Zbog toga smo mi danas i krenuli ovaj naš klip sa najavom. Za teške situacije vama trebaju laka rešenja. Znači, čim vaša svest i logika počne da vas vodi putem težine i teških razmišljanja, odmah znajte da to nije Božji put, jer Bog uvek daje laka rešenja. Dakle, u duši, ponovit ćemo, postoji svaki zadatak ili problem sa rešenjem. Pola je zadatak, pola je rešenje. Vi možete da uzmete i da nacrtate ovu sferu na papir, ako još uvek nemate jasnu komunikaciju sa svojom dušom. Lepo nacrtate na papir, polovina je zadatak, pa napišete koji je to zadatak ili problem. A onda gledate i u taj zadatak i u rešenje, samo napišite rešenje po normi Boga. I gledajte 5, 10 minuta, 20 minuta, rešenje će vam doći. Znači, rešenje dolazi iz vaše duše i to je jedino ispravno rešenje i to rešenje je uvek lak put. Kome je stalo da vi vašu tešku situaciju rešite odmah? Pa to je stalo jedinom Bogu. Jer vi ste ćelija u njegovom telu i kada vi patite, pati i Bog. A kada ste vi srećni, Bog je još srećniji. To Grabovoj stalno govori. Znači, mi kad postižemo nešto u životu i radujemo se, Bog je još srećniji. Zato nam je Bog i sva rešenja smestio u dušu i ona su nam dostupna. Znači, treba da naučimo sada da komuniciramo sa dušom i da dolazimo do rešenja brzo i lako. A to nije komplikovano, odmah da vam kažem. Znači, treba samo da preuzmete ta rešenja, da stalno komunicirate sa svojom dušom iskreno i toplo. Stavite lepo ruke na svoju dušu, pred spavanje, ujutro, preko dana i razgovarajte sa svojom dušom. Ukoliko to ne možete da uradite sami, dođite na obuke i rado ću vam lično ja pomoći. Dakle, ili naši treneri, svejedno. U duši se nalaze, ponovit ćemo, sva znanja tvorca i svi vaši događaji, i prošli, sadašnji, budući. Ali sa rešenjima. Znači, sa tim lakim rešenjima.
E sad, pošto smo mi ćelija u telu Boga, vidite koliko je telo Boga, to je ceo svemir, Tvorcu i tekako stalo da svako od nas strukturira svest, da ima laka rešenja i da može da reši svaki problem ne samo za sebe, već i za kolektivnu svest i za ceo svemir. Tome se mi učimo i zato je Bog dao znanja svima unapred. I sva su znanja sa rešenjima u našoj duši. Da se vratimo na emociju. Rekli smo emocija je informacija. Sa informacijom se upravlja. Ako baš osjećate težinu, tugu, očaj, ne znate kako nešto da rešite, izgovarajte norma Boga, norma Boga, norma Boga, 1888948 pretvaranje negativnog u pozitivno. Odmah uočite da je Bog kraj vas, jer kako kaže Grabovoj, on je naš najbolji prijatelj, treba da ga dozovemo i da mu damo dozvolu da rešava naše probleme. Dakle, ako Boga ne pozovete da on reši vaš problem, da imate težinu. Ako dozvolite Bogu da vas vodi i da rešava sa vama problem i da vas uči kako uopšte lako da rešavate bilo koji problem, vi ćete shvatiti da je Bog uvek kraj vas. Znači, sa vaše desne strane se uvek nalazi Bog. Onaj ko može da vidi, vidjet će telo čoveka u kojem se vide svi planetarni sistemi, možete Boga nekada vidjeti drugačije, to sigurno nije starac sa bradom do kolena. To da znate, to su nam isprali mozak kroz raznorazne slike, ikone i tako dalje, znači to nije tačno. Bog je večno mlad, možete ga vidjeti tako kao telo čoveka u kom se nalazi ceo svemir ili zamolite Boga da vam se pokaže i pokazat će vam se u periodu od 33 godine, on je večno mlad, a kada se prikazuje deci, Bog se prikazuje u dečijem uzrastu, znači shodno svesti deteta. Pošto je naša svest odrasla, bar verujem da jeste, kod svih nas, onda se Bog pokazuje u svom odraslom dobu. Sledeću stvar, spajate svoje telo sa telom Boga. Zahvaljujte se za sve. Jer vi kada Bogu prepustite da rešava vaše probleme, da vam da znanje, tehnologije imate na ovom YouTube kanalu. Dakle, šta se dešava? Vi izlazite na put samo pozitivnih dešavanja, nema više teškoća, nema više problema, nema više težine koja zapljuskuje čoveka malo pa ga zapljusne neka težina pa ne zna kako sa tim da se izbori. Koristite sferu zaštite i postojanog kontakta sa Bogom, vidite ovu kocku gore plavu u desnom ćošku. Dakle, stavite sebe u zlatnu sferu, omotač ove sfere je ogledalo, stavite unutra 11981 kontakt sa Bogom, 1888948 pretvaranje negativnog u pozitivno i stvaranje spokoja i mira. Vi budite u toj sferi ceo dan. I samo se zahvaljujte Bogu i gledajte da je Bog sa vaše desne strane. Dakle, ovo su sve lake tehnologije i ovo može svako da odradi. Znači, nemojte upadati u situacije teškog psihičkog stanja, jer emocija je informacija, a vi sa tom informacijom upravljate. Znači, kao što čujete neku informaciju sa medija, znači vi možete odmah sa njom da upravljate, možete nekom da je prepričate, jednostavno lako sa tom informacijom manipulišete. Tako treba da radimo sa svim informacijama lako, pa i sa informacijama koje se tiču naših emotivnih stanja. Dakle, na kraju ovog puta shvatit ćete da je svaka teška situacija prilika za rast i transformaciju i da izađete trajno na put samo pozitivnih rešenja. Kroz veru, komunikaciju sa sobom, izgradnju otpornosti i traženje podrške možete se suočiti sa bilo kojom životnom preprekom. Zapamtite, vi ste mnogo jači nego što mislite i unutar vas se nalaze svi resursi potrebni za prevazilaženje teškoća. U vašoj duši se nalaze sva rešenja. Ovo isto zapamtite, znači za vijek i vjekova. Kad god vam ide neka misao, kako nešto ne znate da rešite, kako je teško, samo se vratite u rikverc i recite u mojoj duši se nalaze sva rešenja, u mojoj duši se nalazi Bog, sve ovo lako rešavam jer mi Bog daje rešenja. Stavite ruke na svoju dušu i krenite da komunicirate sa svojom dušom i Bogom i dolazite do lakih rešenja.
Najlakše je kad krenete Bogu da se zahvaljujete za sve. Odmah ulazite u stanje radosti i odmah dobijate iz duše ili od duše informacije, znanja za laka rešenja. Hvala vam što ste gledali ovaj video, pretplatite se na kanal. Ako vam se video dopao, lajkujte ga, kliknite na zvonce, ostavite komentare. Ovde je jako bitno da ostavite komentare kako ste vi nekada prolazili kroz vaše teške životne situacije, a kako sada prolazite kada imate učenje doktora Grabovoja. Za vas, iako naleti možda neka situacija u porodici, kod vas u životu ne, jer ste iz toga izašli. Ali ako naleti kod članova porodice, to isto lako rešavate. Pa ajdete, oni koji su već u učenju duže, napišete neke od vaših primjera, jer to će vrlo, vrlo koristiti onima koji tek dolaze na naš YouTube kanal i onima koji se tek uče da žive lako, srećno i bezbrižno zajedno sa Bogom. I upamtite da se Bog nalazi uvek sa vaše desne strane i da uvek možete da ga pitate šta god želite. Dopustite Bogu da vas vodi kroz život. Mentorska ponuda Dukoma, danas kreće uvodni deo, možete se još do petka prijaviti. Ovu obuku vodim ja, znači i grupno i 1:1, dobit ćete rešenja kako da rešite svoje probleme. Dakle, prijavite se na uspeh100%@gmail.com ili na +3816072529929. Nemojte dozvoliti da problemi rastu i da vas nadrastu. I onda se osjeća velika težina za rešenje. Znači, dođite da zajedno se ti problemi reše i da se više ne pojavljuju. Mogu da se pojave zadaci, ali zadatke rešavate brzo i lako, a problemi znaju biti ogromni kao soliter, pa onda čovek ne zna kako da ih reši. Dođite na obuku, radit ćemo zajedno. Sada vam želim da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za knjige i seminare možete pozvati na +3816072529929 i želim vam da trajno izađete na put samo srećnih i lakih dešavanja i da sve svoje zadatke rešavate zajedno sa jedinim Bogom. Poljubac svima.